Ćao ljudi, dobrodošli u još jedan video. Danas pričamo o prvih mjesec dana sa bebom. Dotaknut ću se malo uopšteno svih onih tema koje vas interesuju, tipa dojenje, spavanje, odnosno nespavanje i tako dalje. Evo me u bebinoj sobici. Beba je napolju, spava. Ja ću da uhvatim nekih 15-20 minuta da snimim video. Znači, u ovoj sobi ne treba ni ring light, ni ništa, toliko dobro osvjetljenje. Znači, ja sam da napišem neke teze kako da mi ispričam sve, da nešto ne zaboravim. Međutim, naravno da nisam stigla, tako da između ostalog pričat ćemo i o tome kako ništa ne stižem. Prvih mjesec dana sa bebom. Zanimljivo, naporno, neispavano, ali srećno sve u svemu. Opet da vam napomenem da je ovo neko moje iskustvo i neka moja priča, uopšte vama ne mora biti tako. Sve bebe su različite, neke duže spavaju, neke manje spavaju, neke bolje jedu, neke slabije, neke više jedu, neke manje jedu. Uglavnom, sve bebe su različite, sve mame su različite, svi smo mi različiti, tako da, eto, nekom ovo bude samo još jedno više iskustvo. Da krenem prvo od dojenja, to je ono što vas je najviše zanimalo, to ste mi pisali na Instagramu, kako smo uspostavili dojenje, da li samo doji, da li koristimo dohranu i tako dalje. Laki je dobio dohranu u porodilištu 2 puta i dobio još 2 puta kod kuće. Imali smo već nekih izazova sa dojenjem, odmah da kažem da ja nisam nikakav stručnjak za dojenje, tako da ovo ću vam sada ispričati, samo je to neko moje viđenje tih stvari. Meni je puno pomogla Milena iz Novog Sada, odnosno mama iz Magareće klupe, na Instagramu je imate, ona je inače savjetnica za dojenje. Tako da ja vam preporučujem da ukoliko imate bilo kakvo pitanje konkretno koje se tiče vas i dojenja, da se obratite njoj. Ona drži i online konsultacije. Meni je održala 2 video poziva i spasila me. Puno mi je pomogla. Najviše onako psihički da vas malo smiri, da vam kaže da je sve to normalno, da će sve biti ok. Da vam kaže šta da radite ukoliko naiđete na neki problem, a mi smo imali problema sa dojenjem. Ništa strašno, ali eto, naišli smo već na neke problemčiće u tih prvih mjesec dana. Na početku je dojenje zaista onako jedan izazov, zato što koliko god da se informišete, kad dođe do tog momenta neko niste ni vi 100% sigurni šta da radite, ni beba. Neko očekujemo svi da to ide prirodno, da to sve ide spontano i super, ali realnost je često drugačija. Prvi izazovi su bili već u porodilištu, dolazi kolostrum. Ja sam znala da treba da mi dolazi kolostrum i da toga ima malo. Međutim, dođu onda babice, sestre, kažu da vam je dete gladno, da morate mu date dohranu i napljukaju bebu tek rođenu sa 60 ml dohrane, što je suludo. Njima je želudac jako mali. Svaka beba će verovatno pojesti koliko god dohrane da im date. Jednostavno to je tako, ali to ne znači da su bile gladne, niti da umiru od gladi. Njihov želudac je jako mali na početku, nema potrebe za toliko dohrane. Bebe plaču, znači to je činjenica. Kod nas u narodu, ja mislim, čim beba zaplače, sigurno je gladna. Apsolutno ne, znači bebe plaču iz raznih razloga. Da, jedan od razloga je naravno i glad, ali definitivno nije jedini razlog. Tako da, pogotovo tih prvih dana, znači ljudi oni su u totalnom šoku, od temperature, glasova, vazduha i svega, znači sve im je šok, plaču iz ko zna koje razloga. Mislim da im je glad otprilike na negde 10. mjestu, ali dobro. Uglavnom, ne dajte se zaplašiti puno u porodilištu, idite malo informisani i da znate šta radite. Ja sam naravno stavljala bebu non stop na dojku, pri tome pazite kako beba sisa, da li je hvat dobar, da ne biste dobili ragade. Dojenje ne treba da vas boli ni u jednom momentu, znači evo ja dojim 1,5 mjeseca sad već, ni u jednom momentu me ništa nije zabolelo, znači ako boli nešto nije u redu, ne hvata beba dobro. Ako ne hvata dobro, stvorit će vam ranu, neće se dovoljno najesti, neće napredovati i tako dalje. To je znači važno da u porodilištu, iako beba nije sa vama, da se izmuzavate često, da vam to mleko nadolazi, da što pre dođete do tog nekog prelaznog mleka koje dolazi poslije kolostruma, pa da vam onda krene pravo mleko.
Kažem, sve to imate na IGTV videu kod mame iz Magareće klupe, da ja sada ne pričam, možda čak nešto i pogrešno kažem, ali uglavnom ja sam u porodilištu stvarno, znači bebu stavljala svakih sat vremena, on je sisao kako je znao i umeo jadan, to je bilo malo borbe, ali na kraju sam uspela da postaknem to mleko i da to sve krene, jer ako ne radite to, postoji šansa da vam mleko jednostavno sporije dođe ili onda neko kaže nije mi došlo mleko. Mislim, morate slati mozgu signal da vam to mleko treba, a šaljete ga tako što stavljate često bebu na dojku i mleko jednostavno kreće da se pravi po principu ponude i potražnje. To je bilo to u porodilištu. Kad smo došli kući, gospodin je odjednom počeo da odbija jednu dojku iz nepoznatih razloga. Znači jednostavno kako ga približim, nikako nije hteo. To je trajalo 5-6 dana, znači ja sam bila u totalnoj agoniji. Bukvalno on je vrištao kad treba da doji. I ja zajedno sa njim nakon par dana. Već sam se pomirila s tim da on nikad više ni neće ni jesti iz te dojke, da ću možda da izmuzavam non stop, da će mi ona biti manja, a druga veća. Znači već sam sve to skontala. Međutim, ispostavilo se da jednostavno nju od početka nekako manje je jeo iz nje i jednostavno je mleko mu sporije išlo i on je bio len da vuče i nije hteo da vuče iz te dojke, tako da došla je jedna patronažna sestra, starija jedna divna gospođa ovdje sa Dobrinje i ona je pogledala, videla u stvari kako on neće da doji iz te dojke i ona mi je tu pomogla, malo me izmasirala i rekla šta da radim i to je sve bilo super. Znači dete je odjednom krenulo da jede, nevjerovatno. Zato ono kad se žalite na dete kako je, ne znam, nestašno, plače ovo ono i dođe neko i ono je savršeno dobro sluša, znači sve ono o čemu ste pričali, ono ispada da ste izmislili. Tako je, znači žena je došla, mene malo izmasirala i kao hajde stavi ga na dojku i on je počeo da jede, znači prije toga 5 dana nije htio da priđe. Uglavnom, posle toga nijedan problem sa tom dojkom, normalno je jeo, to je eto bio taj neki prvi problemčić da kažem sa dojenjem. Drugi problem sa dojenjem je trajao malo duže i čini mi se da je bio malo zbiljniji, tada sam ja već bila prilično iznervirana zato što je samo odjednom počeo da se buni na dojci, da se buni kad god treba da jede, sisa 5 minuta i krene vriska, krene bacanje, šutiranje, mlaćenje rukama, nogama, znači bukvalno kao da ga oprži nešto odjednom, totalno poludi. Ja sam baš bila očajna tih dana, znači ljudi moji, moje svako dojenje je trajalo 2 sata i pri tome ja uopšte nisam bila sigurna da se on najeo, zato što je on sisao 2 minuta, 5 minuta vrištao, sisao 2 minuta, jedva ga nakačim ga u nekoj poziciji, znači stojim, ne pomeram se samo dok vuče ta 2 minuta, onda opet prestane, opet vriska i na jednoj i na drugoj, znači uopšte nije bilo pravila. Tad sam zvala Milenu, tad sam bila očajna, tad sam mu 2 puta dala dohranu, tad je prvi put uzeo da pije iz flašice, znači tad sam radila sve što znam da ne treba, a jednostavno sam bila, par noći sam bila očajna jer on nikako nije hteo da jede, a znala sam da je bio gladan, tako da sam mu dala dohranu. Ja sam imala mleka, znači mleko ide, ali on, ljudi, neće da mi priđe. Tad sam već bila ono, baš na ivici živaca i svega, totalno ste neispavani, skupi vam se sve. Ne znate šta je razlog, znači mislila sam da je možda nešto do moje ishrane, pa sam par dana korigovala ishranu, međutim znači ništa nije pomagalo. On je nekad uzeo, jeo normalno i onda znači 2 sata neće, nema sile. Tako da sam obavila jedan video poziv sa Milenom, ona mi je tu pomogla. Neko smo zajedno zaključili da mu je izgleda bio slabiji nešto mlaz, a on je, eto, možda malo neka lenja beba i malo je nervozan, Lak je malo nervozan, tako da se on iznervira kad njemu to uspori. Na početku dok to ide brzo, njemu je super, on vuče sve ok, posle 3 minuta kad mlaz bude sporiji, on se totalno iznervira i poludi. Imate baš video kod nje na tu temu šta kad se beba buni na dojci. Posle sam shvatila da se to dešava mnogim ženama i mnogi tada odustaju od dojenja, samo što se uglavnom to dešava malo kasnije, ali eto nama se desilo i to u 1. mesecu. Tako da imali smo i taj izazov, tad sam baš bila onako
bukvalno na ivici da prestanem da dojim jer nisam znala više šta da radim. Znači prolazili su po 6-7 sati da on uopšte nije se nakačio, uopšte nije htio da jede. Tako da ona mi je dala savjete kako da to rešim i to smo uspješno prevazišli. Tako da sad doji, sve super. Ima i dalje nekad momente kad se on iznervira dok doji. Baš onako se vidi da se dete iznervira, ali onda mu ja radim te neke kompresije tako da mu pomognem da to brže ide i sad je sve ok, nadam se. Ali ono što hoću vam kažem jeste da je dojenje izazov, da nije baš sve tako lako i da eto jednostavno da se malo više pripremite, da znate šta se dešava ukoliko vam se dese neki problemi i da znate da uglavnom postoji rješenje, znači nemojte odustajati. Naravno, ukoliko vam je dete gladno iz bilo kog razloga neće da jede, dajte tu dohranu, taj jedan obrok neće ništa biti, ali ukoliko želite nastavite da dojite, pronađite rješenje za taj vaš problem, sigurno postoji. Nekad je to rješenje prilično komplikovano, nekad je lakše, nekad je teže, ali postoji uglavnom. Mleko ne nestaje, mleko vam je kvalitetno, proizvodite sasvim dovoljno koliko je potrebno vašem detetu. Nemojte vam izmuzavanje bude merilo neko, da ne znam, ako izmuzete 30 ml, to znači da nemate mlijeka ili tako nešto, znači to su sve neke zablude i mitovi, tako da eto, molim vas, informišite se ako želite da dojite. Druga stvar, spavanje, odnosno ne spavanje. Prvih mjesec dana je stvarno bilo naporno, on se budio svaka 2 sata da sisa, što zna biti prilično naporno noću jer on taman dok sisa, dok ja njega ponovo uspavam, stavim da spava, ja ako siđem do WC-a ili se istuširam ili nešto, on se opet već probudio, tako da ja bukvalno nisam spavala noćima, što je, meni nije toliko teško palo jer stvarno nisam nekad spavalica i uspijem da se prilagodim, najđe mi preko dana nekad kriza kad mi se spava, jedva glavu držim, ali ako prevaziđem tu krizu onda sam super. Bilo je naravno i slučajeva da preko dana ja odspavam, kad on spava onda ja odspavam, međutim on je preko dana imao sve neke kratke nepove, sve nešto po 20 minuta, pola sata i to uglavnom na rukama. Tako da je bilo par situacija kad sam bila totalno iscrpljena, pa ga nahranim, sam ga predam suprugu i kažem idem gore u sobu, sat i po vremena, znači ne budite me. Tako da eto, snalazili smo se tu, puno mi je suprug stvarno pomogao, pošto je mjesec dana bio kod kuće i radio sve osim dojenja, tako da stvarno mi je puno to značilo, s obzirom to da mi mama nije mogla doći zbog cijele situacije sa koronom, tako da smo nas troje bili potpuno sami tih mjesec dana i zaista je to bio jedan onako izazov, ali mislim da smo iz njega izašli još jači. Tako da eto, donekle mi je drago što smo uspjeli to sve sami da odradimo. Dalje što se tiče tog nespavanja, znači mjesec dana je prošlo tako kako je prošlo. Ja sam bila svjesna da je on jednostavno mali, da mu je potrebna ta bliskost, da mu je potrebno da sisa. Tako da nisam puno značaja pridavala tome, ali kako je prošlo tih prvih mjesec dana i on nastavio da loše spava, primijetila sam da je nervozan, ja sam bio hronično nenaspavan, dete neće da zaspe, znači nije ono kao sve bebe nahranite ih spavaju. Ne, znači on zaspe jadan od umora i od muke, ali zaspe na pola sata i opet se probudi i tako u krug. Tako da sam ja malo krenula da istražujem, krenula da čitam na tu temu i pronašla sam trening za spavanje. To je u Americi prilično popularno, tako da mi smo našli jedan trening za spavanje, uplatili smo ga, prošli smo ga i krenuli da primenjujemo. O tome ću poseban video kad vidim malo kako to ide, da ne pričam sad pošto radimo to tek 10-ak dana, ali smo prezadovoljni, znači on trenutno spava već 2 sata, što je prije bila nemoguća misija. Mislim, to je naravno i jer je on sada malo već i stariji, pa možda zbog toga duže spava, ali sve u svemu učimo ga da zaspe sam, da ne spava na rukama, da zaspe sam bez plakanja. Znači nije ona metoda zatvorimo ga u sobu i plače dok ne zaspe, nije to. Nemam ništa protiv, ali eto, mi nismo za to trenutno, mislim da je još mali.
Uglavnom, poenta je da zaspe sam, da spava što duže, da bude odmoran, da spava lepo preko dana, da spava lepo noću i sve naravno naspram njegovog uzrasta. Tako da, eto, prilično smo zadovoljni kako to ide za sada, pričat ću nešto više i o tome. Što se tiče mene, kilaže i toga kako se osjećam, iskreno, bilo je perioda kad mi je bilo baš teško, to kad se dešavalo to sa dojenjem, bila sam baš ono, mislim najlošije u zadnjih mjesec dana mi je bilo to, taj period, tih nekih 10 dana, možda čak i 2 sedmice. Znala sam da plačem svaki dan, bukvalno. Lepo ujutru ustanemo, nas dvoje u 6, ja se isplačem, on neće da jede, ja se opet isplačem. Pravimo dohranu, plačem kao kiša, ali dobro, sreća, uspjeli smo to da prevaziđemo. Na kraju tih dana sam ja njega i uspjevala da nahranim, samo smo 2 puta uzeli dohranu kad je baš bilo ono da nije dugo jeo i kad sam ja rekla ok, vrijeme je da mu dam da jede dohranu, pošto nije očigledno htio da sisa. Ali uglavnom sam ja njega uspjevala da nahranim, samo je to trajalo 2 sata i on jadan toliko vrištao za ta 2 sata da je meni toliko bilo teško da ga gledam, a ne znam zašto neće i ne znam kako da mu pomognem. Tako da ja se tu nekad izmuzavala, pa mu davala tako na flašicu, tako da na kraju je on ipak to pojeo. Ali eto, kažem, stvarno je to bio priličan izazov i bilo mi je baš teško tada. Još na sve to dođe vam i taj umor i nespavanje i sve se tako neko spoji. Nedostaje mi Novi Sad, nisam bila skoro sad 6 mjeseci, nedostaje mi moj, nedostaje mi porodica, prijatelji, sve to mi se nekako skupilo. Tako da bilo je zaista teških dana. Mislim da nam svima naiđu u ovom periodu. Ali dobro, bitno je da se izvučemo. Što se tiče nekog mog zdravstvenog stanja, stvarno je sve super. Konci su mi ispali poslije nekih 20 dana. Nisam još uvijek bila na prvoj kontroli zbog ovog stanja sa koronom. Nadam se da ću otići bukvalno ovih dana jer ovo sad je prošao mjesec i po, tako da ipak bi trebalo da odem. Ukoliko ne bude, otiću na kraju privatno jer eto, čisto da vidimo da je sve ok. Što se tiče kila, padaju, svake sedmice se merim ponedjeljkom, padaju malo po malo same, ništa posebno ne radim, jedem sve najnormalnije. Pokušavam da malo smanjim slatko, nekad mi ide, nekad mi ne ide, ali dobro. Kila je ostalo neki 6-7, ne znam koliko sam se tačno ugojila, znači to je bilo ono stanje 9. mjesec, počela korona, počeo sav onaj haos, ja sam jela non stop, bila sam mnogo nervozna. Jela sam slatkoga jako puno, ugojila su u 9. mjesecu, ja mislim više nego za prethodnih 8. Na porođaju mi je spalo odmah 10 kila i sada polako spada sve ostalo, s tim da i dalje ima nekih 5, 6, možda i 7 kila više nego što je ona neka moja 56-57 standardna kilaža. Ali dobro, tad sa 56 sam prilično onako mršava, tako da i 58-59 bi bilo skroz ok, tako da eto, nadamo se tome uskoro. Nosila sam pojas za trudnice, nosila sam ga mjesec dana, da li je pomogao, nemam pojma, nadam se da jeste, stomak i dalje imam, malo, nije strašno, ali ga imam, nadam se da će i on spasti uskoro, mislim jednostavno, mislim da je nerealno da očekujem sada da mi stomak bude ravan i zategnut kao što je bio, jer ipak 9 mjeseci je sve to trajalo, tako da dajmo još malo vremena. Nosit ćemo na leto jednodelne kupaće. Pa eto ljudi, to je to tih prvih mjesec dana, znači preživjeli smo, eto, to je najvažnije. Bilo je izazova, bilo je plakanja, bilo je svega, ali na kraju je sve to jedan lep period. Bebica vam raste svaki dan i bilo nam je lepo na toj prvoj kontroli. Napredovao je kilu i 100 za mjesec dana, znači isključivo dojenjem, tako da sam baš onako na kraju bila ponosna i na mene i na njega i na supruga što smo uspjeli nas troje sve to nekako zajedno. Spremam još jedan video na temu 10 najkorisnijih stvari i stvari koje nam baš i ne koriste, od stvari koje smo kupili, znači kozmetika, kolica, krevetići i sve ostalo. I da odgovorim na još jednu stvar, a to je, često me pitate gdje beba spava. Beba spava trenutno gore u našoj spavaćoj sobi.
u Next to Me krevetiću, znači onom što ide pored. Možete vidjeti na Instagramu kako to izgleda. Ne spava sa nama u krevetu, nećemo da ga navikavamo na to, nadam se da ćemo uspjeti, vidjet ćemo. Za sad je ok, za sad spava tamo. Bilo je par noći kada je ono tipa pola sata, sat spavao pored mene kad dojimo ležeći, pa zaspemo iskreno i on i ja, tako da je spavao pored mene. Ja sam tu bila u polusnu, ali prijalo je i meni eto da bude tu, ali sad ga eto samo podavim i bukvalno ga spustim pored taj krevetić. Nego sam i ja sigurnije opuštenija spavam jer se tripujem, jel, da ga ne znječim. Mada bukvalno sam u polusnu, ja mislim mjesec dana, ali dobro. Super mi je taj Next to Me, baš je praktičan. Tako da eto, beba spava tu. Što se tiče dnevnog spavanja, spava dole u dnevnoj sobi, u gnezdu ili u kolevci. Ja sam trenutno u njegovoj sobi, on uopšte nije bio u svojoj sobi, mislim nije bio da spava. Planiram uskoro da mu uvedem da dnevno spavanje bude ovdje. Da namjestim ovdje onaj baby phone kameru da mogu da ga gledam i da ja budem neko slobodnija dole u kuhinji u dnevni, da mogu i da malo poslanjam i da sređujem. Trudim se da ga ne navikavam na neku mrtvu tišinu, ali opet kad vam beba spava tu neko i nesvjesno postanete tiši, tako da eto, voljela bi da ga navikavam da spava preko dana, barem u svojoj sobi, bar jednom ili dva put dnevno, a kad za to dođe vrijeme i noću. Ali naravno nije još vrijeme za to, ne brinite. Nisam totalna nemojka, neću ga odmah gurnuti u drugu sobu. Biće još malo kod nas. Tako da, eto, ispričah se. Nadam se da sam pokrila sve važne teme za ovaj prvi mjesec. Pripremam još puno videa, imam puno ideja i svašta nešto hoću da snimim, ali eto, polako ulazim u što sa vremenom i sa organizacijom. U suštini ja sam super zadovoljna kako je ovo sve prošlo i eto, mislim da će od sada biti sve lakše i lakše. Mislim da je taj prvi mjesec najteži. Eto, pišite mi vi kako su prošli vaš prvi mjesec, da li je to najteže ili mi slijedi nešto još teže. Utešite me. Eto ga, odoh. Čula sam dole momke, probudio se vrijeme za dojenje, tako da odoh.